Za momke od 20-ak, odnosno 30-ak godina, koji su posao i izvor prihoda pronašli u odgoju koza i ovaca na Karađorđevom brdu, Udruženje Pokret za selo i grad Ekološki pokret čulo je od komšija i odlučilo da donacijom kvalitetnijih grla podrži mlade odgajivače u realizaciji te ideje. Za početak imali su odgovarajući prostor i nameru da se ozbiljno bave poslom koji su samo inicijativno pokrenuli. Moji drugari i ja smo prošle godine došli na ideju da počnemo da se bavimo ovcama i kozama i počeli smo sa jednom ovcom i dva jagnjeta. Evo, došli smo do nekog sad našeg stada, to su obične domaće ovce svrljiške, i došli smo do nekog našeg stada, videli smo da to možemo i da nam to u suštini lepo ide, pa smo rešili da se proširimo. Čuli smo da Pokret za selo i grad je pomogao dosta ljudima kod nas u gradu, obratili smo se njima, oni su nam izašli u sused, znači odmah, i dobili smo od njih još 6 ovaca, samo što smo sada uzeli Ile de France i Charolais ovce, i u planu nam je do kraja godine da stignemo do nekih 50 grla, pa Bože zdravlje, vidjet ćemo da se širimo dalje i da time nastavimo da se bavimo. Je li to težak posao za mlade ljude kao što ste vi? Pa u principu ništa nije teško ako se voli, a i ništa posebno nije zahtevno. Svaki posao iziskuje neki trud i neko vreme, tako da eto, nama to ne predstavlja problem i time smo rešili da se bavimo. I tako da nam to ide za sad u ruke, vidjet ćemo kako će biti. Mladi odgajivači koza i ovaca nameravaju da registruju gazdinstvo, naprede i prošire proizvodnju i u vezi sa njom imaju dugoročne planove. U planu su ti neki kozi sirevi i kačkavalji, dok stasa još stado, u planu je da uzemo još nekih 20-ak jareta. A što se ovaca tiče, uzeli smo znači ove rase koje su mesnate i čuvaju se uglavnom zbog jagnjića. Za Udruženje Pokret za selo i grad Ekološki pokret ovo nije prva akcija tog tipa. Mi smo im zajedno sa našim novim partnerima, Udruženjem građana nevladinom organizacijom Život i u kretanju, danas ovde donirali 6 ovaca i našli smo još 2 donatora koji su dali 2 jareta rase Alpinka, i nadamo se da će ovi naši mladi sugrađani proširiti još ovo stado, i iskoristio bih u stvari ovu priliku i da pozovem i sve ostale sugrađane koji bi hteli na neki od ovih načina da se bave stočarstvom, da nam se slobodno obrate i potrudit ćemo se svakom da izađemo u susret. Ukoliko se budu ozbiljno bavili ovim poslom, na lokaciji viđenoj u budućnosti kao jednoj od turističkih potencijala opštine Paraćin, imaju potrebne predispozicije da se bave i drugim delatnostima. Za njih je najbitnije da se prvo registruju kao i sva ostalo domaćinstva kako bismo mogli da im pomognemo, a mi smo tu kao lokalna samouprava da im pomognemo u svakom logističkom smislu i da im informacije plasiramo na vreme. Ovde vidimo da je jedan divan potez i lepa priroda i lep pogled na grad. Oni imaju dosta ovde zemlje na ovom potezu i u nekom kasnijem budućem vremenu oni bi ovde mogli da razvijaju i da ne kažem turizam u klasičnom smislu, nego nešto te sfere, kako bi svoje proizvode na svom imanju direktno prodali ili pozivali goste da ih tu probaju, degustiraju i na taj način prodaju. Ovde je lep pogled, tako da njihovi gosti bi mogli u nekoj budućnosti da uživaju u panorami grada. Kaže Slavka Jovanović, članica opštinskog veća zadužena za poljoprivredu i ruralni razvoj u opštini Paraćin.